Ma Iva, on je psihopata. Znaš ono kad neko ne pušta. Nema šta, brate, nema gde. Naravno, zašto se, da sam ja ljubomorna, da se ja plašim nje, da će ona meni da preotme. Istekao joj klip ovaj koji je pušten i sad mora da nađe nove načine da dobije pita. Ona nema više ništa. Šta će da... Ma znam, ono što... Ti vidiš da ona non stop komentariš. 158 puta vrte ponižavanje, ponižavanje, ponižavanje i suđenje i ovo i ono. Nema više, nije zanimljivo. I mora da se nađe novi način. Da, ali kao šta trebaš više da urodiš? Kažeš ono, dosadna si, smaraš, odjebi. Ona meni kaže ovako, kaže, šta ti krivaš, kad se nemoj mene gleda. Viš, znači, i ti se sad upecaš. Pa kako da se ne upecam? Zamisli da tebi dođe neko da ti kaže, Ivana sve vreme gleda u mene. Muškarac da ti to kaže. Ti znaš valjda... Ne, ja znam. Ma ja znam. Ma ja znam, mene nervira bez... Pa to ti kažem... Da mi dođe neko ko možda razmišljam, da gledaš da. Da. Ali ko mi dođe neki... Ma, Stefane, ja znam, ali nervira... Kapiraš ono... Ne znam da možda pomisliš uopšte. Ma ja ne mislim da... Ja znam da to nije tačno, Bože me sačuvaj, pa ja... Stefane, ne mislim ja... Ne upecao na to mene da se ja nešto istripujem. Nego me nervira namera, kapiraš? Milica, ti si vratila ovo, a? Bukur, znaš, šta treba više da se kaže? Odjebi, smaraš, znaš, ne interesuješ, ti kažeš nema emocija, ona opet ima, tu si rekao zbog nje, kapiraš da je, da je moguće toliko prolupala ribu. Dijabola jebote, dijabola. Pa čekaj, ali moguće da je ovolika? Ne, meni nije jasno da ja ne mogu, da... Moguće, šta? Dijabola. Kaže, vi mene komentarišete u klipu, navodim je ko loš primjer. Jo, majku, ti jebem kakav psihopat. Kada? Jao, jebem ti, majku. Kakva raspadulja. Bolest.